Moj drugar, jedan Dušan Ilić, on, brati, kad pruži ruku, ovako svaki put pruža ruku i ovako gleda. Brat, naš koliki biceps ima. Vidi ga što ima bicepse, ti si ovde svetlo namestio. Gle, pa ne, dobro je svetlo, brate, za ruke, ali gle, ja sam smršao. Zato sam, bilo bi glupo da sam bio sad u prime-u i da ste vi došli, onda je baš bilo, znaš, ovako. Ovako je sad i okej. Ali, mene zanima sada, Marko Bojković je došao, naš, realno najpopularniji borac. Sad, najpopularniji koju stranu, neki voli, neki ne vole, ali to je sve deo posla. Jel' tako? Bitne su brojke. Tako je. I sad mene zanima, da li Marko Bojković, da li bi se tukao na BFC 2? Ne, da ti gledam oči da vidim da li me lažeš. Da li će Marko Bojković da se bije na BFC 2? Pa vidi, brate, Daću, brate, gledaj, pazi, sad da ti kažem. Znači, meni je plan, ljudi znaju koji gledaju, meni je plan da napravim Bojković vs Janičić 2 na BFC-u. Pa vidi, Janičić ti je jeftin, ali... Okej. Ovo kreće paljevina, GG. Ljudi, ovo je drama, brate, na live-u, ali nisam... Pa ne, nego on je, brate, likujuć i za 2 soma da ode, samo da razumeš. Mislim, dobro, za mene će tražiti mnogo više, ali... Okej, imamo Jančića za 2 soma, ali vidi, brate, da bi uopšte pričalo o tome, ne bi smeli oni ljudi da budu tu. 90% onih idiota. Čekaj samo da pojačam malo mikrofon da bi te ljudi bolje čuli. Koji, šta je problem? Da bi uopšte pričali o tome, znači za taj ozbiljan BFC, ne bi uopšte smeli da budu ti idioti koji su bili, brate, kao što je Marko Jack, kao što su, razumeš, neki... Znači, ako bi pravio BFC na kome se šibate... Ozbiljna priča, mogli bi da pričamo o svemu, znaš, možda pozoveš uvijek mog menadžera Dražana Forgača i on pošto... Au, njega sam prozivao, jebote. Ne, on ti je okej, njega su svi prozivali. Našao sam razmišljao, Forgi navikao na prozivke, on je vidim. Ja sam razmišljao da Forgiju, brate, nabavim... Pazi što ćeš reći. Kao batine, šalim se. Ne, da nabavim FNC Instagram. Da ne bude FNC MMA, nego da mu poklonim samo FNC. Mogu da mu to završim. Pa misliš da je to bolje, šta? Pa da nije bolje, zvao bi se UFC MMA, razumeš? Vidi, ja sa FNC imam ekskluzivan ugovor. Sa FNC imam ekskluzivan ugovor. Znači moram da se dogovorim sa menadžerom. Sa Forgačem. Ljudi, zamislite, Marko Bojković vs Janičić 2 na BFC-u. Ja ću izbaciti lovu. Ali vidi, već je dobio ponudu za 30. maj Beogradska arena FNC. Tako da... Za vas dvojicu? Da. Ja sam prihvatio, čekamo njega sad. Ali sad ću ja ti kažem nešto, znači to je sad batalite priče, znači o tome odlučujem ja. To ti je da mi razjasnimo neke stvari. Buraz, ja ću dati više, evo odmah ti kažem da ću više love. Ali pazi... Prvi meč, čekaj da se mutiramo. Ne. Buraz! Ali vidi, mene u revanšu ne zanima s njim lova. Gle, gledajte, Bojković sam je rekao ko je para uzeo, brat. Ja mislim da je cap. Ja mogu da ti pokažem, brat. Ne. Ljudi, mogu da kažem da je više od cifre koju pišu. Koliko pišu? 50k pišu. A reci, slobodno. Više od 50k, brate, Pa Forgač izjavio sada da sam najplaćeniji borac, brate, FNC-a, brate. Više od 50k da ja da se bijem za te pare, bre. Ali vidi, to me je koštalo svega, znači jebeš sve te pare. Da mogu sve te pare da vratim i da budem ono što jesam u toj borbi. A što se, brate, što je došlo do ishoda do kog je došlo, Buraz? Što je to, hoću da čujem, prvi put ovako na neutralnoj teritoriji, brate, kako je došlo do toga, Buraz, da ti ne izađeš kao pobjednik na tom meču? Pa zato što sam došao kao ono, znaš, ja sam dete sa sela koji nije imao ništa, i odjednom sam dobio tu ponudu i vidio sam koliko love mogu da zaradim i svega, ali sam znao da mora da napravim hype ludilo. Znaš, što je veći hype, meni to isplativije. Normalno, brate, marketing je pola posla. A on mi je lepo govorio, nemoj to da radiš, jebole te pare i sve, uzmi ponudu što manju, uzmi što manje para, nemoj da ideš, da gostuješ, ja sam, brate, u nedelji borbe odradio 3 podcasta, odradio face off, odradio ovo ono, a ja ništa samo čutao i to je to, on je bio kao good guy, a ja sam od sebe išao napravim bad guy. Da ti znaš kako to funkcioniše, da bi već se prodao, mora da postoji jedan dobar i jedan loš. Ja sam uvijek, brate, bad guy i onda
izgubim, mi se svi smeju. Brate. Samo što jebi ga, ja nikad nisam izgubio. Mislim, to nije na to. Ali vidi, i ja sam Nije- to mislio, sve to ja mogu da podnesem, sve to mogu da Zajebano je podnesem. Burazeru, zajebano. Ja sam do sad podnosio, ali brate, ali sam ja očekivao, ja sam pre svega taj meč prihvatio u Beogradskoj areni, ja sam hteo da prvi put osjetim da su ljudi došli navijaju strastveno za mene, znaš ono za svog. Brate, ono doživiš to da su oni napravili, brate, sav taj pritisak i to sve ljudima, da u jednom trenutku ljudi su protiv mene, moji ljudi. A nisu oni, ti si napravio Da, svojim ali oni su ponašanjem, to ubedili je ono ljude što da je on ključ svega. ispravan, a evo sad polako vidi da nije ispravan. Evo ovaj A, dečko ljude je jedan lako ubediti u u bilo boksu, šta. Memić, brate, hoće da radi s njim boks meč, dolazi u boks, hoće da radi s njim boks meč. Ovaj ga zove, nećemo da radimo ti boks meč, nego ćemo iza zgrade da se pobijemo. Brate, o dečku ga zove na boks meč, pa mu psuje porodicu, psuje mu sve žive, brate. Baš Ko kome? Janičić tom bokseru što mu ponudio meč da radi sad s njim. I Janičić neće da radi s njim meč, nego je uzeo nekog što je naukutiran pre nedelju dana, da bi ga naš pobedio, uzeo pare na brzinu, i ovo vređa porodicu, vređa mu sve, pritom ne zna njemu... A da li ste u fazonu Burazeru sada, sledeći vaš susret? Da će da ode u potpuno drugom smeru. Vidi, ja s njim nisam dobar, brate, on kaže kao... U smislu u smeru da ćeš ti njega da 100%. petardiraš. 100%. 100%. Pa šta sam ja radio u ovoj borbi? Ja sam... Brate, ovo je zajebana Vidi, tvrdnja, brate, Buraz, vidi, rizično je, vidi, brate. brate, ja sam u ovoj borbi stajao ovako i samo prvim udarac. Nijednu moju borbu ja nisam to radio tako. Ja sam imao gard ovako, ja sam izbegavao. Ja sam sad išao, bukvalno sam, kad sam vidio da su moji ljudi protiv mene, ja sam rekao, pa zašto da se ja borim? Ja sam počeo treniram to sve da bi predstavio Srbiju tamo u UFC-u i to, moje ljude. I sad jednom dolazim kao, pa zašto se borim u pičku materinu kad su moji ljudi protiv mene? I onda sam izgubio, to je bila zajbana, to nisam imao ja vremena 2 sata, 3 da se ja otrezim od svega toga i da kažem na prihvatim kako jeste. Nego sam morao odmah se bijem. I meni je sve to kroz maglu. A brate, čekaj, sad- tebi je cilj, znači da ideš u UFC, bio si u fazonu Janičića, zakopaš još, ne znam, jednog, Ne, dva ja sam protivnika ovo i kod UFC. Janičića odmah da idem. Koja je priča treneru? Koja je priča za UFC? Da li prostora Najveći- ima da Bojković uđe u UFC? Priđi malo, brate, ti, ne meni, ti priđi stolu malo. Imamo. Pa ne to, nego zbog mikrofona, zašto si daleko, ti priđi jer tiho pričaš, brate. Tiho pričaš, ali jako biješ. Čekaj, tek sam krenuo. Davole. Vidi, mnogo je bitnije kako bije nego kako priča, definitivno. Sve ono što Ljudi, kaže. za koga ste vi? Da vidimo, stavi glasanje, Mile, da vidimo šta ljudi misle. Da li dobija Marko Bojković u revanšu protiv Janičića? Ja iskreno ne znam, zato što ne pratim ni jedan ni drugi stil borbe i onda ne mogu baš da procenim. Ja sam onako pratim UFC, to McGregor, to je moj neki kalibar, razumeš, ja to pratim. Ali ovo... Ako pratiš McGregora, onda poprilično ne pratiš. da. Ne bori se Vidi, 7 ovi što godina. glasuju za Janičića, ti mrze i tebe, vrati, isti nas ljudi mrze, veruj mi. Okej, Bojković za sad, brate, u prednosti. Bojković 55%, Janić 45%. Da vidimo ko će izaći kao pobednik. Sledeći meč, više ljudi je trenutno za Bojkovića, da li će to biti do kraja? Sad prekini sad. Neću, da, sad ga seci, brate, kraj. Mile, zaustavi ga! Seci sad. Pišite u četu, imate glasanje 56% za Marka Bojkovića. Znači, to je to, pobedio sam. Pa da, ali čekaj, ali da li misliš da je, znači, 100% si siguran da ti kad uđeš u ring sada, ne u ring, izvini, u kavez sa Janičićem, da ćeš da ga petardiraš u zaboru? Ja, brate, vidi, ja da uđem, da sam ja prošli meč radio ono što sam radio sada u zadnjoj borbi, ja bi njega, brate, on ne bi se pitao ništa. Evo, veruj mi, to je činjenica. A kako to možeš tako samouvereno da kažeš? Zato što ja znam šta mogu, znam šta može on. Brate, on je posle mene uzeo Brazilca, neko koji je pao sam od sebe. Ne znam si vidio taj meč. On je došao Brazilac, uzeo pare i pao sam od sebe. Ja sam imao protivnika koji je, vidi, baš dobar. I ja sam tu, taj meč predzadnji radio kao good guy, znaš, kao, brate, ja sam ono kao pružam ruku, grlicu, ja ulazim u borbu, neću udarim čovjeka. I naravno, sudi odlučio se za njega, mada sam ja po meni to treba da pobedim. I sad zadnji meč sam bio ono što ja jesam, dali su mi opet dobrog Ukrajinca koji je, vidi, 3 runde sam ga tukao, brate, on ne odustaje. Jes. Znaš kako je dobar školski, sve trenera s UFC borcima. Ja sam ga odvalio, brate, tek u 3. rundi, ali sam ga sve vreme dominirao. I bio sam ono, naš, sad ćeš da vidiš šta ću ti uraditi. A kažu, brate, ovde sad, ovo je nezavisni medij, okej? Tako da nećemo samo, brate, na tvojoj strani da budemo. Pa nema šta da moj strani, ne pustimo u zadnji meč, ja ne pustim moj zadnji Ne, meč. hoće, Mislim, spremio šta sam ja ćeš? sve. Ja i mečeve i nokautove, kako zove tvoje, sve se ja spremio, brate. Ne, sad ćemo ima vremena kad ćemo te hvalimo, polako. Nego, kaže, nemoj ti samo da pričaš, protivnici padaju sami od sebe, kraljo. Ja lično ja šta sam vidio, ne slažem se, Buraz, ti ih udariš lepo, brate. Ma, brate, to... Ali ljudi kažu da neki padaju sami od sebe. Da, pa padaju Janičićevi. Ne padaju moji, brate. Moj nije pao. Moj uslov je bio i Ickov da se ja gradim kroz FNC, da meni dovode samo dobre protivnike.
Znaš šta ti je tu ključna stvar? Znači čovjek što pre mora Što nije da došao Honda. shvati, a Zato doći. što doći će. Znaš, Honda je jedan naš Dagestanac, brate, on je Znam, oni sa bradicom. Brate, znaš ti kako ti je on zanimljiv lik? On, brate, vidi, on je za... Znači šta god izbaciš u njemu, tu su milioni pregleda, naučio sad srpski i priča srpski onako smešno, brate, baš je dobar, baš je... Doći je Honda jednom. S njim, brate, moraš rvanje da rešiš. Ček, priđi malo, moraš prići, brate. Moraš prići, buraz. Stidljivi ste na kameri, razumeš, došli ste u moj realm, brate. Ja kad pustim glas, brate, ja probijem mikrofon. Ne, nego ja, brate, ako se približim, on će biti veći od tebe. Da. Šta ti šalje ovog Marka? Polako imam, pa zašto tu treba da komentarišemo svašta nešto. Aj, prema što počeo komentarišemo, vidi to. Treneru, koji je vaš pogled na Janičić-Bojković 1 i kakve su predikcije za Janičić-Bojković 2? Pa sasvim sigurno da ne može da bude ona katastrofa kao što je bilo u prvom meču, ali ja ti kažem, i ono što sam milion puta govorio, A što jako katastrofa? je- Što katastrofa? zato što Što katastrofa, je coach? bio u borbi sa publikom, bio je u borbi sa svojim demonima i bio je u borbi sa svim osim sa onim sa kim je trebalo da bude. On je trebalo se bori protiv Janičića, ali njemu se pobeda protiv Janičića podrazumevala. Brate, u našem svetu se ništa ne podrazumeva. Ne, jedan udarac. U našem svetu sekunda je dovoljna da izgubiš sve i ono što je najgore, ti se kockaš, znači mi svaki put kada izlazimo u taj kavez, bukvalno sve što imamo stavljamo na kocku. Pobedimo, dobili smo kule i gradove, izgubili smo sve. Znači kod nas ne postoji sredina i ti u ovom sportu vrediš onoliko koliko ti je dobar i koliko si bio dobar u A šta je posljednjem predikcija za drugi? predikcija za drugi je to da je on sada potpuno drugačiji od onoga svega što je bilo. Mi smo sada Rekao si mu da batali Ne radi se kola, o luksuzan tome, život. ne radi se o tome. Da ne bude je- opušten, da ne bude onako u zoni komfora. Da izađe Vidi, iz to zone je komfora. ključ za svakog borca. Ja ti kažem, borac je ratnik, brate. Borac mora biti u rovu. Ne može da živi na jahti i da očekuješ od njega da će biti spreman da podnese najteže stvari u životu. Zona komfora za onoga ko se bori za ratnika je prokletstvo. On je ušao u tu zonu komfora i kažem ti, kad uđeš u zonu komfora, još kad tu uspeš da pobeđuješ, ti onda nalaziš opravdanje za sve svoje ponašanje koje te kasnije satera negde kao što njega satera u tom meču protiv Janičića. Međutim, nije problem samo to bilo, nego sve ono što se dešavalo naknadno. Onda počinješ da dovodiš u pitanje da li ti vrediš, da li ne vrediš. Mi dovodimo sebe u pitanje da li vredimo kao tim, da li ne vredimo, preispitujemo sve živo. I ti godinu i više dana budeš u tom jednom stanju. Znaš i ti u kakvom je stanju on izašao sada na ovaj meč. Ja sam mu rekao, moraš da shvatiš jednu stvar. Čekaj da vidim koji Samo ti je kažem jednu stvar. posljednji meč. Znači šta je sad ovo što smo radili u Slavonskom Brodu? Moramo Pre, ovo isto da koliko je bilo, 7 dana, nije ni Treba bitno. pogledaš pres konferenciju, brate, viš ti, ja sam došao... A potpuno drugačiji fokus i sve, ali ono što sam mu ja rekao, budi onaj Marko Bojković koji se borio za onu čokoladu od 200 grama, 300 grama. Jer samo tako, to je starije nešto. Da, šalj mi sve nokautovi. Samo tako kad si tako gladan, brate, možeš da budeš ono Evo ti moj pogled sad. što bi trebalo da bude. Viš, sad sam bio... Da, gle, lock in, brat. Lock in, burazer. Pokri facu, Ičko. Ne, mene da Da, pozovem. da, ma, Ne pokri facu, ovako. Pokri Ja, facu, ko? ti. U kamere, da. Eto ga. To je to. Brat je Lokinovan bio, znaš? Ti lud, brat. Čekaj, šta mi šalješ? Evo, to mile, brate, ovo mi treba. Evo ga, brate, njegov posljednji Opcija meč. da će meč završiti pobjedom Bojkovića nokautom. To je dvosjekli Treba mač, povećaš, ne to? vrlo malo Da, nije čekaj, bila borca, jednaka pusti visina, izlazak. gotovo Gdje da pustiti? Nema izlazak. nema veze, pusti samo. Čekaj da vidimo da li ima, brate, šta je ovo, FNC 28? Da, FNC 28, Bojković. evo, kuci izlazak. Evo ga. Evo ga. Eksplozivnost, izdržljivost, fleksibilnost, kondiciju. Ja se hajpujem, buraz, ti lud! Treba dolaziti na Ti lud, brat. Ima prednost u izbiri gdje Vučić se onako voli A ne vidi se početak, a nema veze. puštati protiv To je to, radi brate. serije. Čekaj, da vidimo, buraz. Naravno, borba Vidiš, pogledaj, gledaj ovo. Vidiš, on je bio nadrkan do... jednaka težina. Vidi ga. Da. Vidiš mene. Ubre! A čekaj, a koja je priča, buraz, tu? Jel ti to kao namjerno to radiš, jel si, buraz, napustite bilo kakva Nema emocija, brate. emocija i samo ideš da ubiješ? Vidi, ja sam rekao, nek mi, ja sam inače uvek ulazio u mečeve, nek mi sve polomi, ali ću mu dušu uzeti i ubiću ga na kraju. I to je tako bilo i sad, na Icku, brate, ja sam... Moraš tako da uđeš, nema tu, brate, Išao sam da kalkulacije, poginem to je... ili da ubijem, bukvalno, on je za mene bio moj najveći neprijatelj u trenutku, mada i on je 29 godina na hemiji ozbiljno, vidi se.
A čekaj, a šta, Vidiš, moje a ne FNC-u, jel testiraju? Ma, nažalost ne. Ne testira ti niko u suštini osim UFC-a. I sad ja, razumeš, glupo je pričati ovo je na hemiji, ovo je nije. Ako je dozvoljeno, brate, glupo je pričati. Što smo mi očekivali da će on da ide u UFC i nismo hteli nikada to da uzmemo jer nam je to bio cilj. Čekaj, Bricko, šta To je, pisaš u UFC? ne, ali kažem, to nam je bio očekivali. cilj, govorim, razumeš o tome, bila su neka očekivanja, očekujem i dalje, pobede brate. Janičića, to je, ne, nego govorim ono što su nam bili planovi prošle godine, ni nam palo na pamet da uzmemo ništa, Alo, razumeš? moderatori, brišite ove komentare, nemojte. Znaš šta, neka rokaju Ma samo. neka bre, ovde je sloboda govora, buraz. Vidi ovo, mi smo otišli u Slavonski Brod, to moram ti kažem, i ono što sam ja njemu rekao, brate, znači nama je zviždala cela Beogradska arena, mi šta god da uradimo, znači da spasimo 10 života, spasimo planetu, nama će zvižde ljudi. Je li istina sad, je li istina da su Bili došli su. ljudi, da su došli Srbi u Slavonski Brod da navijaju protiv Brate, Bojkovića? ja sam bio ekstremno besan nakon svega, zašto sam mislio da se dešavalo nešto zbog neke politizacije svega, on je izašao sa ukrajinskom zastavom, mislio sam da su oni navijali zbog ovog